I kao što vidite, opet smo spremili neku novu igricu za vas. Teodora, šta je ta igrica nova? Drugari, sigurno ste gledali Slagalicu, dosta vas je gledalo u stvari, i ovo su asocijacije. Naravno, konačno rešenje će biti vezano nešto za zvezdu, a mi ćemo pogađati i takmičiti se. Petre, hoćeš da mogli sam pravila? Naravno, dakle, kao što znate, tu su 4 kolone sa po 4 neka pojma. Tu ćemo prvo da otvaramo te kolone, pogađamo ove sporene i na kraju ide konačno rešenje. Drugari, mi se nadamo da ćemo se i mi, a i vi zabaviti. Pišite nam šta mislite ko će da pobedi kada krenete da gledate video i obavezno nas zapratite na YouTube-u, na našem Instagram profilu i Facebook profilu koji će biti u opisu videa. I počinjemo sa igricom. Kao što vidite, ja ću da čitam ovo polja. Ja ću da zapisujem. Ona piše, da vidiš da uvijek. Ona piše, tako da ajde da otvorimo polja. Ajde. Sad ćemo, Teodora, hoćemo klasično, tamo A2. A2. Znate. A2 je Lugogorac. Najlakše vam dođe, ja Lugogorac. I sad smijemo odmah da probamo Kamer. da ga ono. Šta mi to tako? Polja. Tačno, dobre, kangica naša. Je tačno. Odmah smo počeli. Ovo je bilo Ajde da baš... zapišemo onda sva. Da, li sam... A1 je Krasnodar, 60 metara gol. Salto i A3. Pa naravno, poznat Salta. I Gabon, pošto je da iz Gabona. Dobro, bilo koju da smo otvorili, mislim Pa da, da ne bi bilo ova je uvek problema. lagana stane. Da. Ne već opet ćemo mi da probudimo kraj. Ćemo da vidimo. A Gabon radi. Gambo. Gambo. Ima psa Gamba. Da. Nisam dobro, kako je Ne, Gabon? da. Ajmo dalje. Idemo dalje. Ajde, Teodora, ne. Ja sam gluva, trebali smo obrnuto. Može da jedan. Ko je? D1. D1 je pirueta. Petar Stanić. Jeste, bre. Bravo! Laganini, sve. Bravo. U prošloj epizodi je on bio koban po nas, ali evo sad. Dobro sam ga iskavio. Hoćemo da otvorimo onda i ostale. može. B2, želite Trpančevo. Zar ne treba omladinska Ajde, sad škola? da malo spojiti. Nije omladinska škola. Šalim se. Dobro, Uči B3. nas- To smo pogrešili. Da. Imenjak. Aha, Oj. moj imenik. I pogrešili. I B4. Evo sad sam. Nema veze, sad sam se... Si čula, 20 godina. Treba da napišeš. Da napišem Goduna. Godina. Dobro. A, iz Gambo je pobeda. G2. Stigne, G3. G3. Da. Nojer. Haha, dobro. Ajde, nećemo odmah. Dobro, ajde, ne. Otvorit ćemo Ajde, ovo. ajde. Jo, sve zicere dao. Ajde, bre, G2, čovječ. ajde. Pro forma radi. Kao da spremno da ne. Da. Prvi kapitan. Dobro. Ko će da kaže? Ajde. Zajedno. Na 1, 2, 3. Borjan. Milan Borjan. Nije. Nije tačno, ne sreći. Kad on hoće da kaže, ja ne pojim što on hoće da kaže, ja ću da... Ovo je Kako prvi sam ti kapitan. naveo? Aha. Iskustvo. Ne, čekaj. Ajde, G1. Inter. Inter. Jeste. A znate zašto? A Noer, gost pola terena, da. Pola terena i prvi kapitan reprezentacije Srbije. Dobro. Moram Ja mislio Noer, golman, pa da. Nema veze, ovo je bilo malo duže. Ja sam Znali malo smo, Oni su tu namjerno. Znali smo mi nego malo A šta da je bio napravimo Mister. atmosferu. Da sam otvorio to. Onda bi znali oni. Ili Ide se po Noer me... Čekaj, možda imate konačno? Ne. Nek otvori. Ajde. Ajde, G4. Kelm. Šta li ću sad napisati? Pa može da bude... A čekaj, to Srnić, Ajde, dobro, ajde G2. Las Palmas. Aha, Slavan Jukselić. Las Palmas, Da. Kelm. B3 je 55, broj njegov čuveni i jedan blizanac. Isto problem kao Crvene zvezde. Jel konačno neka pozicija
Neću da dam nikog da pomoći, što ne, nikog, ja tebi sad kažem kao šta je, ajde imate 4 pa ovom prelaganju večeraš. Pa da, mislim da je u pitanju pozicija koju svi igrači igraju ili su igrali. Šta je, desni bek? Ne, sredina terena. Prigoreć. Da, vezni reč, da. Bravo, Bravo. drugari. Bravo drugari, ovo je bilo mnogo lako, za ubuduće ću Pa. vam dam nešto da se malo Ne znam ja, Gorani. Ja sam ovdje naglasila. Dobro. Ništa, prelazimo sad u našu asocijaciju da vidimo kako će oni da se snađu. Evo nas u drugoj asocijaciji i sad su na redu da pogađaju Miloš i Anica. Da vidimo malo kako se oni to varataju sa Zvezdom i njenom istorijom. Istorijom? Sad si mogao, ja. Znam ja. Mi smo vama lako. Šahma. Sve je istorija. Ajmo Sve što je u prošlosti, to je istorija. Dobro, odakle krećete? Ajde ti ću kaži prvo. Ajde ja ću prva. G4. 4. Vujadin Savić. Konačno Dule Savić. Mislim pod G. Ne. G3. Marko Marić. Možda budi sve. Pod G crvena zvezda. Igrač Crvene zvezde. Možda neka sezona neće da ga pometi. Evo crvenu stvar. Nema pomoći nikako. Polako. Kako sam lakše dao, ovo je strašno. Čekaj, da stvarno nije pod G igrač. Ne je, bre, neće nam da igrač druže. Da nije kao sezona ti kad vidi stavno stavno. Dobro, ajde G2. Mitchell Donald. Kapitan, kod je. Dobro. G1 Kako Petar to nezadovoljno rekao. G1 ima Boreta. Trebali smo jedan da krenemo. Dobro, ajde, nema veze. Mislim, zaborina može da bude sve isto. Sada ćemo... Dom da se okrijaš trebamo. Da. Sada ćemo... Ne, ja ću, može. B3. B3. B3 kaže Dragan Stojković. Pod B trener. Ne. Može. Ugeli. Mora biti B4 sad. Ajde. Jedino da poletim. Ajde, B3. Vladimir Petrović. Pižon. Mogu sam vam Zvezdana zvezda. Kako je Zvezdana zvezda? Jeste. Jeste, Odbor je dobro. Zvezdana zvezda. Ovo je lagano, znači... Ajde, samo otvaram polje. Ajmo u podnjak šta je, B2 je vjerovatno Rajko Mitić i B1 je... Tako, generacija. Prošlo stadion. Zvezdina zvezda, kapitan. Možda je Rajko Mitić konačno, čekaj da vidim. B1 i B2 je. Ne, nećemo. Ben Dragan Đajić. Ako nema Rajko Mitić, onda je konačno Rajko Mitić. Sve ćemo napraviti ovako. Sve ćemo da vidimo. Pa da, ovdje su četvorica, znači peti je u konaču. I B2 Školarac. Da. Ja. Vidi, ovako, mi cenimo da je konačno Rajko ali nema Mitić, veze, sad ali ćemo ćemo sad otvoriti pričamo sve AIB. dobro. AIB. Čisto pro forme. Sve ste otvorili? E sad ja. A1. Ali dobro. A1 Tribina. Stadion, da. Da. Ja sam pomislila da je sever. Pa ne gledam što se nama sve končano već. Ovo je laganica, bre. Šta je A2, A3 i A4? Teren, reflektori i tunel. A4 ne moram. Nema, ajde, ništa je. Zato što da smo vas nadmudrili. Šta možda bude? Ne znam, mi smo pogodili našu asocijaciju. Dobro. može? Čekaj, ako je stadion Zvezdina zvezda, kapitan, Pa šta Hvala može da Bogu, bude? završili smo ove gore. Možemo bude prve. mislim znam da je znam što je Možemo Hoćemo. V4 Mirko Ivanić, čekaj ovako. V4 Redni. Broj. Broj. Ne. Broj. Ne. Redni. Ni. Pa je V3. Vidite da Broj. gledate u naš Pod, papir. Ma to dobro pogledam, pa i ti s papirom. Sve će bude V3 da broj, naučiš na broj, pamet broj. sve. Jedan. Ne. Prvi. Prvi.
puta. Kućice. Čim je ovako pokazao, to je to. Konačno. To je malo pomoć, ja volim da... Konačno Rajko Mitić. Jeste konačno rešenje, Rajko Mitić, čestitam. Ovdje smo izjednačeni. Pa bila mi sramota da ponovo niste znali Zvezdinu zvezdu koju u prošlosti. To bi stvarno već bilo... Ovo se prekine. Da ste vi opet izgubili, pustili smo samo prvo, sad će bude nerešeno. Zadnji sekundi sam htio da promenim, da ne kažem gore šokoladac, nego nešto drugo. Da razmišljate između njega. Da. Ali, Tri koraka ispred njih, šta? Mi smo sjajni u ovim igricama. I mi smo se izvukli za Petra Stanića sada. Jeste, da. I vi za Zvezdinu zvezdu. Jeste, dakle sve smo Sve smo rešili. Da. Na nuli, Da, sve? da, Dobro je. da. Dobro je. Evo drugari, došli smo do kraja današnjeg videa, vidjeli ste asocijacije, nisu bile toliko zahtjevne, ja stvarno mislim da smo bili onako... I jedni drugi smo bili fair. Tako je. Dobro, bili za razliku od prošlog puta, gdje smo gledali ko će da pobedi, sad smo se trudili da budemo Svako fair. ko bar malo prati Zvezdu, mislim da bi morao ove asocijacije da reši bez problema. Mi ovdje novije stvari, ali malo Jeste, istorije da malo nas istorije, podsjetite, da, da. tako da dobro je. Svega je bilo. Tako da je dobar video na kraju. Pišite nam u komentarima da li ste vi pogodili, da. I pišite da li bi volili da se nastavi ovaj serijal sa asocijacijama. I da mi Malo težim, pobedimo. kasnije, Da. malo težim. Ovo je bilo za početak. Ne možemo na Prijateljski, početku odmah 1-1. nešto I težim. mi smo rešili i oni, Jeste. dakle, Da. regularno sve. Bilo je fair. Hvala što ste gledali, subscribe-ujte se na kanal, zapratite nas na Instagramu, To je podobno. TikToku, Facebooku, svuda. MySpace-a, naravno i to da zapratite. Tako je, pa se vidimo u nekim od narednih klipova. Ćao drugari!